Malo je lita, pročešljamo to, brzinski milice, sve šta si poželio i tako to može. Vratio si se kući. Da, nemojte samo dugo, meni, bukvalno se zaleđim. Koliko možeš? Samo da prođu. Pa što ne nosiš, ja? Mirela se ne snima, dobro večer, kako? Ne snimam se, tako je. Da, ona je žena iz Senke. Ja. Dobro večer, Milane. Dobro večer. Dobro večer. Kako si ovih dana i za početak da te pitamo s obzirom da smo na rođendanu, šta si poželeo Milici Kjerc? Čiji rođendan, zaboravio sam, ja samo imam u notisu rođendan, poneti kovertu i to je to. Šalim se, pa Milici sam poželeo da ostvari svoju želju, to je da snimi album ove godine. A, sljedeće godine, izvinjam se, 2024. Otkud to ne želja? To je bila neka njena želja? Pa, krenula je na časove pevanja. Tako da hoće se baviti pevanjem, pored ovog posla, svih posla koji se bavi, i kreatorka, i voditeljka, i influencerka, i Borina devojka, i šta ono bilo, i voditeljka na televiziji, i frizerka. A kad smo kod pevanja, da li si ti nekad razmišljao da kreneš s tim bodama? Pa kako? Koleginice nova ste. Šest pesama imam već snimljenih, koleginice, a nema veze, vjerojatno. samo album da bude. Taj žanr. Dobro, ali mislim da se malo usavršiš. Ne, ja sam to radio iz hira, da pokažem da i to mogu, znaš. Da to mogu bolje da uradim nego oni koji to rade godinama. Dobro sam, umoran sam, radio sam jutro za 17:30. Znam da si stala kao na traci. Haos je, stvarno, nigde ne idem, samo posao kuće kao pokojni Eka Mijević. Šta ti pišu tamo po inboxu i to, za koga sad ne, na kome je sad onako spotlight, jesu to i dalje Matora, Anita i Anđelo? Matora, Anita, da je to. Anđelo je priča koja je sada totalno in i hype je na njima, jednostavno, ali su ljudi podeljenih mišljenja, neki podržavaju Anitu, neki Matoru, tako da nije ono striktno kao pre ono Luna Kija, ne. Ovo je sada, čak podržavaju mnogi Anđela i Anitu za tu vezu. Kako se to tebi čini ta veza između njih dvoje, Anđela i Anita? Ja znam, znaš kako, Matora je već preživjela sa Mateom, tako da ovo sa Anđelom, mislim, ja nju razumem, ali meni to ništa nije novo. Meni ono što zanima je, ljudi pišu da je karma za Matoru. Pa, za Kiju, zato što Matora je podržavala Dalilu kada je varala Dejana u Zaduzi. I sada ljudi pišu da je to karma, niko je ne žali. Kako vi mislite o tome? Pa ne bih ja baš... Ili šta vi imate da komentarišete oko toga kao osoba? Da, pa kao osoba ne bih da komentarišem bolje, ali ovako profesionalno mogu da kažem da mnogo pitanja ima za Matoru. Ali da li je to karma? Karma, pa gledalci kažu da jeste, ali ako toliko pitanja ima, vratite se karma za Kiju, za Anđelu i Zvezdana, za Zanu Ćurčić u stvari, za Kiju, jer je ona podržavala Lunu i Slobu. Tako je, i za Dalilu i Dejana. Dejana... I podržavala Dalilu kada je varala Dejana. Tako je to nešto, da. Uglavnom, karma je stiže, tako kažu gledalci što se mene tiče. Ja stvarno mislim, ne daj Bože da me nekada karma da stiže. A kad smo... Što poslovno, što privatno. Ali gori Balkan. Da li si ti sujeveran? Da li ti veruješ u karmu, sudbinu? Pa ne, iskreno ti kažem, ne mogu da lažem. Verujem, vernik sam. Verujem da postoji nešto iznad nas, ali međutim... Nisam sad nešto sujevera kao ono da sad uradim korak dva napred ili u kocku da preskočim, te neke ideje nemam, nemam nikakve pripreme pred velike neke događaje, jednostavno ja sam ja i takav sam. A šta misliš, ko bi sad bio onako ključni pion da uđe u reality, da to nekako zakuva, koga narod po impulsu publike? Pa, veruj mi se, stari igrače, ljudi, stari igrače priželjkuju i Filipa Cara i Cara Alex. Pa te sve priče stare, oni vole, sad bilo koga da pomenem, mislim da ga ne uzižem niti, sve hoće stari igrače uglavnom, ljudi čak pišu da uđe i Ivan Marinković, da bi Miljana bila potpuna, da ima sve trojicu tu, tako da Da si okružen. Da. Koga bi ti lično volao da vidiš od starih igrača u realitiju? Pa lično ja bi volao da vidim uvijek Dalilu. Danila? Zbog čega? Reality igrač svih vremena. Pa kažemo, ja sam se penzionista. Pa to je drugo, kad ne kažem ja da treba da uđe, ali ja bih volao nju da vidim. Da se nalažemo, ovu priču je podigla vaše reality sada, kad vi ste isto ušli... Dobro večer. Ja sam se vidjela ono što sad ti dam, dobro večer. Čao, čao večer. Kako sam rekao, Sanja? Jo, Lili, sad ti mi prepoznao. Si dobro. I kada vi ste ušli kao voditelji, šta vi mislite, da li postoji neku novu priču koju možete da napravite tamo, može da bude jača od ove priče koje već je? Pa ne mogu ja tu ništa da napravim, ja sam tu da ispratim te priče koje su u realityu već postojeće. Ja sam tu kao voditelj da izvučem maksimum iz njih i pokazao sam se da sam tu najbolji, tu nema šta da se priča. Zato sam se i vratio tu gde jesam.
ali oni sami, kod njih to nije ništa iscenirano, oni sami. To je baš ono prirodna priča, da. Neku priču, ovaj, ako narod podržava, podržimo, ako ne podržava, da. Ovdje slušamo, osluškujemo puls narodnika. Narod će mene kanovati ako ne pitam ovo. Zašto ste se vratili? Vratio sam se zato što tamo pripadam i zato što mislim da, da je to mjesto gdje sam ja i započeo ovu TV karijeru kao TV lice i mislim da tu treba i da nastavim. Jednostavno, kada se vidio koliko falim svetu i narodu, i u meni je sve to više bilo kajanje sve veće, jednostavno rešio da se vratim. I naravno, uz razgovore sa Željkom i Milicom, tako da ovaj, sve tu, sve se spojilo. I da gori Balkan. Ja moram za kraj da te pitam, tvoja izjava viralna, ja ne znam da li postoji nešto viralnije od toga. Kaže, jel moguće da ovu maturu niko ne voli? Stani, jel to bilo slučajno? Da. Ili u to... Video stane za razne pjevačice. Jeste, jel moguće da niko ne voli? To je na Twitteru glavni hit. Pa nisam me to teo da kažem, nego sam mislim, moguće da uvijek se pokaže i dokaže u realitiju da njena devojka nju nije navolela. Mislim, kako to mislim, ili moguće? Ali, posle se ja nju izvinio, ali vada je razumela. Da, jeste, ali viralno jeste. A sinoć sam se iz preksinoća, stvari, u ponedeljak na pretresu, je matura pričala kako prostitutke drugačije se vode ljubav s prostitutkama, drugačije sa normalnim djevojkama. Bože, matura, kako to? I ona kaže, one vole grubo, njih ne paziš. Bože, rekao, onda sam ja kurva. To sam rekao u programu. Ja, samo onda posta, a to meni samo izletelo. Posle se za jeziku, ja. Nema, ljudi vole, moji vole. A što ti daš na tvom ljubavnom planu? Ništa, prostiš. Ništa, jedan dođe, drugi odšalim se, ništa. Jednostavno, sam sam, dok me ljubi drugi neko. Lepo. Da. Hvala Milane puno. Hvala vam puno. Divni ste, jako. Ćao, čao, odnosno. Hvala, Željko. Lepše to bilo. Pa to.